tvoje zgrada, kao da nešto treba da se desi. Telefon svetli, ne zovem, kao da čekam da ti prva kreneš. Prolaze ljudi bez pogleda, kao da znaju da sam tu zbog tebe. Sat na ruci da sporo, vreme kao da je stalo. Jedan korak i sve se menja, jedan poziv i to je kraj. Nisam pokucao na vrata, nisam rekao ništa tad. Sve je stalo između nas, a mogao sam samo da sam smeo. Nisam pokucao na vrata, nisam prešao taj prag. Deo mene ostao je tu, ispred tih vrata. Svetlo još je gorelo, video sam senku kroz zavesu, kao da si znala da sam tu. Nisam znao da li gledaš me dok sam ostajao tu, kao da je već prekasno. Grad je bio tih, a ja sam stajao preglasno. Ako si bila tu, zašto nisam ostao? Ako sam bio tu, zašto nisam prešao taj prag? Deo mene ostao je tu, ispred tih vrata.